Moje ime je Ivan Kosogora, sa mnom je danas Milenko Petronijević, terapeut iz Allen Car centra za odvikavanje od pušenja. Nakon svetskog bestsellera koji je prodan u nekoliko miliona primeraka, Allen Car je napisao tu knjigu koja se zove Lak način da ostavite pušenje. Danas smo pričali o tome zašto se ljudi odlučuju da zapale prvu cigaretu, zbog čega se odlučuju da prestanu sa pušenjem, na koji način je cigareta socijalna poveznica među ljudima, kao i kako se kroz istoriju poslednjih nekoliko decenija provlačila pojam cigareta kroz određena društva. Također smo pričali koji su to načeli, zbog čega palimo svaku narednu cigaretu i zbog čega nam je teško da ostavimo pušenje. Zatim smo razgovarali i o metodi koju je opisao Allen Car, koju danas sprovodi u svom centru Milenko Petronijević. Allen Car centri postoje u više od 60 zemalja, ima preko 100, a jedan se nalazi i ovde kod nas u Beogradu, tako da ćete se danas upoznati sa jednom novom metodom i sa jednim novim pristupom koji će vam pomoći da razumete zbog čega pušite, a zatim i da shvatite da je lako ostaviti pušenje. Pre nego što krenemo, želim da se zahvalim našim sponzorima u pitanju je Kregatin. Ukoliko želite da imate više snage, brži oporavak nakon treninga, bolji fokus i bolje pamćenje, onda definitivno želite saznati više o Kregatinu. S kod Kosogor dobijete 10% popusta prilikom svake kupovine. Ono što je važno jeste da iskoristite link koji se nalazi u opisu. Dakle, ovaj link možete iskoristiti neograničeni broj puta. Također želim se zahvalim pasti Marco Polo, mojoj lično omiljenoj ručno pranjenoj testenini, koja je pranjena bez veštačkih dodataka i aditiva. Svake nedelje neki novi ukus i neki novi oblici. Osjetit ćete ukus pravog italijanskog restorana u svom domu. U Scott Kosogor dobijete 10% popusta prilikom svake kupovine. I naravno želim da se zahvalim i nameštaju Interijer S, koji nam je opremio ceo ovaj studio u kom uživamo svaki put kad radimo. I također se hvala svima koji ste nas podržali putem PayPal, jednokratnih donacija i Patreon, koji to redovno činite, jer zaista vi utičete na to da vizija ovog podcasta i dalje živi. Uživajte u podcastu koji sledi i ostavite cigarete, bre! Ivan Kosogor podcast. Bio sam trećerazredni, trećerazredni celebrity si kada nekome si poznat od nekog. Znaš, oni likovi koji su stalno poznati. Ovaj. Drugorazredni celebrity je kad neko kaže, e, Milenko, gledao sam te, dobar si bio. A prvorazredni celebrity je selfie. Dođi. Da. E, dobro mi došao, čoveče, u studio. E, bolje te našao. Posle tolike korespondencije i razmene, konačno da se upoznajemo i mnogo mi je drago. Da, mnogo mi je lepo u Brenovcu i hvala ti na gostoprimstvu. Naravno, i drugi put. Pričamo o jednoj veoma važnoj temi. Tema koja ima iz mog ugla mnogo pitanja, nisam do sada naišao na odgovor, pogotovo kada sam rekao sam ti ta paralela između Amerike i Srbije u smislu da nikada u Americi nisam vidio nikoga sa cigarom, osim mog najboljeg druga koji je Srbin koji se preselio u Chicago. To je jedini put da sam osetio, zaboravio sam kako smrdi taj dim i onda dođemo ovde i svaki restoran je kao pušnica, ne znam, mi imamo ovde jednu pekaru Saša u Obrenovcu koja pravi najbolji burek u Obrenovcu. I to je, tamo je nemoguće jesti burek zato što ti jedeš dim, to je zatvoren prostor u kom ujutru dođu ljudi, puše i piju kafu i sad ti hoćeš da pojedeš ono burek s mesom, a udišeš te otrove i toksine. I kao, prestao sam da jedem, poslednjih par godina ne jedem tamo, zato što kao nema smisla jesti. Znaš, ajde da krenemo, u stvari, za ljude koji su prvi put, koji gledaju taj treći razredni, drugorazredni, ovo što si pričao, odakle nam dolaziš i tema pušenje, kako, ja kako je došlo tvoj život? Ja sam Milenko, dolazim sa Vračara, Vračar Hysterical, i vodim, to je, da kažemo, ja sam terapeut Allen Car centra za odvikavanje od pušenja u Beogradu, koji u sreći veselju radi već, evo, 28. februara smo navršili 16 godina rada, 16 godina od održavanja prve terapije u Allen Car centru u Beogradu. Wow, to je ozbiljna brojka, bre, čovječe. Još 2 godine i punoletni, a? Još 2 godine i punoletan sam. Da. To jest mi. Da. Neko je nama spominjao Allen Car metod, mislim da je psihoterapeut, da, Marko Javošević, ne znam da li znaš ili ne. Ne znam. Pričali smo nešto o zavisnostima i on mi rekao ima super jedna knjiga, ostaviti pušenje je lako ili kako? Lak način da ostavite pušenje, Easy Way to Stop Smoking u originalu od Allena Cara.
I on mi to rekao i kao meni to bilo kao super, ja kako bih voleo kada bi neko pričao o, o pušenju na našim prostorima. Ja googlam i iskače mi tvoje ime. Tako da, ovaj, odakle kreće tema i neko od prvih mojih pitanja zapravo za tebe je bilo ako već moramo pušimo, koje su najbolje cigare da se... Šalim se. sve su iste. Sve su iste, znači. Kaži mi, odakle kreće stvari tema pušenja? Šta je pravo pitanje za tebe? Kreće, ajde da kažem iz svog iskustva, kreće od detinjstva. Dakle, ja sam išao u 14. gimnaziju na Vračaru i većina mojih drugara je pušila. I delovali su cool sa cigaretom. Ja još sam naočarima kao neki štreber, jel? A oni s cigaretom cool. I onda sam propušio sam tako što je... Moj otac je pušio, ali nije teo da nam struje, nije pušio u kući, nego je pušio na terasi. Držao je cigarete na terasi, to je bila nekadašnja čuveni filter Beograd. Ti si mlad, pa taj brend dodavno ne postoji. Bela paklica sa beogradskim pobednikom na njoj. I ja sam zapalio tu svoju prvu cigaretu sa 16 godina. Pa dobro, nisi ti, ja mislim da sada puše i kreću da puše i mlađi. Da. Mislim da se taj trend menja. Doduše sad kad si rekao da su oni gledali cool, pušenje ima taj neki socijalni moment povezivanja gde ti ćeš lakše prići nekom ko ima cigaru i pitati ga, jel imaš upaljač i ući u priču, nego da si nepušač koji je ono iznerviran i iritiran time što neko puši i kao već je odbojeno. Tako da definitivno mi je jasno da je cigara i socijalna poveznica i ulaznica, pogotovo za ljude koji imaju manjak samopouzdanja, ali ono što sam ti rekao da imam 1000 pitanja, ni jedan odgovor, to je kad znaš sve zašto je loše pušiti, kako smo se kao društvo pomirili sa tim i rekli, ok, ovo ćemo da prihvatimo. Pa, prvo kad si rekao cigareta kao socijalna, tu si potpuno u pravu. Bile su nekada Hamlet cigare, neki stari engleski brend, I na paklici je pisalo, to je bilo vreme pre ovih umrlica sad što ima na cigaretama, pisalo je sa cigaretom nikad nisi sam. To je neki marketing majstor koji je to smislio, to je stvarno smislio majstorski. Sa cigaretom nikad nisi sam. Nekada davno pre mobilni telefona, znaš, dođeš u kafanu ili čekaš neku devojčicu i tako, nekako te stid. Sam si. Ne. Zapališ cigaretu i više nisi sam. Ima mnogo takvih još stvari koje su smišljene u vezi sa cigaretom. Kako se društvo pomirilo? Pa, ajde možda kažemo ovako, 19. i 20. vek su bila dva veka pušačke kulture i filozofije. 21. vek već to nije. Hoću joj kažem, u 19. i 20. veku. U 19. i 20. veku je bilo potpuno normalno, čak i poželjno da se puši. U 21. veku nije poželjno, a u nekim sredinama nije ni normalno. Evo ti se rekao situaciju San Diego. Jer to se prvi put čujem da čovjek ne vidi pušača, ali te ne nigde, to je očigledno trend je takav. Da, ali ti viđaš pušača mi? Da. Ne, uopšte. Nevjerovatno, da. Pomislim, rekao, možda sam ja samo, to desilo se neka slučajnost, ali ne da ne vidim pušača, ja ne znam ni gde bih kupio cigare. Nisam ih video u prodavnici. Jasno. Šta sam mislio kad sam rekao da je bilo poželjno da se puši? Najstariji moj polaznik je neki gospodin sa 82 godine došao kod nas. Njemu motiv nije bio zdravlje, običan motiv ljudima zdravlje. On kaže, sine, ja sam svoje izgurao, nego shvatio da je rob. On je mislio da ceo život kontroliše pušenje, onda je po stare dane shvatio da pušenje kontroliše njega. Dobio je unuka i umjesto da se igra s njim, on ide na terasu, puši, pa posle pere ruke, zube, gubi vreme umjesto da se igra s tom bebom. I on je meni rekao, deco, nama svima kad su na toj terapiji, rekao je, deco, vi ste mladi pa neke stvari ne znate. Kaže on, u moje vreme, kad sam se ja momčio, moma koji nije pušio, nije mogao naći devojku. Mislili su da mu nešto fali ili da je nezreo. Tako da, takve su bile neke uvrežene stvari. Čak se smatralo cigareta daje hrabrost. U vojici su se delile cigarete kao redovno sledovanje vojnicima, jer se smatralo da one daju hrabrost. Negde sam isto pročitao to kad si pomenuo sad vojnike, da su im zapravo slali na nekim frontovima, kao da je bilo bitnije poslati cigarete nego poslati im, ne znam, neku šunku, neku klopu, da im je to značilo kao neka nagrada. Jasno, u vreme kad sam ja pušio,
ja se vraćam sad na vreme hiperinflacije, ona bila, oni ratovi čuda u bivšoj Jugoslaviji i ovo, ja sad studirao mašinski fakultet u Beogradu i to je bilo zlo vreme, bila ona hiperinflacija, nije bilo para. I, ako bi se desilo da ja imam novca u džepu ili da kupim nešto za užinu ili da kupim cigarete, ja sam uvek kupovao cigarete, po pravilu. Šta je to u knjizi Alan Carra, da se vratimo na njegove metode i njegovu, kojim se principima vodi kada su u pitanju i kako on objašnjava uopšte ulazak u cigarete i koji su glavni princip, postulati te knjige? Glavni postulat, ja ću sad više da govorim iz svog iskustva. Mislim, ja sam prestao tako što sam pročitao tu knjigu, krajem 2005. godine. Ali ja držim terapiju po Alan Carr metodu. Ja sam licencirani Alan Carr terapeut i onda ću više da se osvrćem na svoje iskustvo terapeutsko nego na samu knjigu, već sam i zaboravio. Ali to je slično. Jel? Polazimo od toga zašto mi pušimo uopšte. Pušimo, neko kaže ja pušim, to je neka mala loša navika. Neko kaže ja pušim, to je neki ritual, znaš, ono kafa, cigareta, novine, upaljač, zipo upaljač. Da. Neko kaže da puši jer je hedonista. Jedan moj drug kaže ja pušim jer nemam nikakav drugi nikakav drugi porok, niti jurim žene, niti se kockam što ne juri žene. A sve su to suptilne zablude koje se zasnivaju na jednoj jedinoj činjenici. Mi pušimo jer smo zavisni od nikotina. Jedina pozitivna strana bila je ta što se nekad smatralo da u društvu pušači prave dobru atmosferu. Mi smo danas svjedoci pojave koju komotno možemo da nazovemo pušač kao društveni gubavac. Ti to dobro znaš, živiš u Americi, ljudi koji žive u Australiji tamo još gore. U Srbiji video si pušiš gde hoćeš. Dakle, ima neki zakon o zabrani pušenja na javnim mestima, u zatvorenim prostorima, ali se ne poštuje. Nekad davno cigareta je bila sasvim deo imidža mačo muškaraca i sofisticiranih dama. Sigurno se sećate filma Doručak od Tiffanya, Audrey Hepburn, crna Givenchy haljina, ona divna figura, harizmatična osoba i muštikla. Ko zna koliko je devojčica propušilo da bi bile kao Audrey Hepburn. Danas je to javna potvrda da neko nije uspeo da prestane ili su više uplašen čak i da proba. Da, da, ali evo sad kad si spomenuo i film, u našim filmovima ćeš uvijek vidjeti glumce kako puše u scenama i tako dalje, a kada si posljednji put vidio nekom novijem američkom filmu, nas ne upoređujem ostale karakteristike kinematografije Amerike i Srbije, ali kada si posljednji put vidio neke cigare da se promoviš upravo na taj način? Nema ih. Ja bar nisam primetio. Boga mi vraćaju se. Jel Big da? Time. Na velika vrata se vraća ovo. Osim Tompusa, ne pričam. Baš cigarete. Evo, pogledaj posljednji film Quentina Tarantina, koji je moj omiljeni režiser. Zove se Once Upon a Time in Hollywood. A sa Brad Pittom i... Sa Brad Pittom i ovim Leonardo DiCapriom. Oni ne gase u filmu. Chainsmoker, ubojica, ne gase s tim da Brad Pitt puši kao ono, uživajući, a Leonardo DiCaprio bukvalno deluje kao da će se ispovraća posle svakog dima. Vraćaju se cigarete. Ali u kom vremenu je film? Da, film se dešava 69. godine. Kada je upravo bilo moderno. Znaš. Jasno, tako da je možda deo i scenograf. Cela priča. Znaš, da. U smislu, mislio sam na ove modernije koji prate naše vreme, u Americi se ne promoviše ni na koji način. Tu si u pravu, izvini, da, mislim, tu si u pravu. Da. Nisam razmišljao o ovome, ovo ti samo dajem kao film. Jeste, okay. Ako ćemo tako gledamo, da, to je to. Možda bi bez cigara bilo kao, šta se dešava, kakav je ovo izmišljeni naš deo. Da. Rekao si zbog čega ljudi puše, a zbog čega ljudi hoće da prestanu da puše? Zbog čega ti se ljudi javljaju? Jedno od mojih prvih pitanja je koji je vaš motiv da ostavite cigarete. I sad ima tu nekoliko odgovora koje bi mogao da kažem da su najčešći. Prvi je zdravlje, novac, deca i četvrti, verovali ne, sloboda. Dakle, dosta ljudi kaže želim da budem slobodan čovjek. Neću više da robujem ovome. Znaš, neko radi u korporaciji, nekoj. Tamo u zgradama nema pušenja. Zima je, duva košava. Ti moraš da siđeš napolje, na -5, feels like minus beskonačno. Svaki pola sata, jel? Imaš kapuljaču na glavi, u jednoj ruci ti je ono lonče s kafom, u drugoj cigareta. Zaista, kad čovjek
mogu da izađe iz sebe da se pogleda malo sa dva metra, da vidi tog čoveka, bilo bi mu ga žao. Tuga, tuga, to mi je dominantna misla. Baš tako. Znači, sloboda je nešto što misliš da je glavna... Po meni da, ali ono što nagoni ljude najčešće, što napišu pre slobode, napišu zdravlje, novac, deca, ali po meni je sloboda glavna. Kad dođemo dotle, onda se neka vrata otvaraju, da čovjek zaista lako ostavi pušenje. Naš metod se zove lak način, ne da se neko muči. Kada se priča o novcu, ima ona priča, znaš, da nisi pušio 20 godina, sad bi vozio Mercedesa, znaš, i ono, ti pitaš tog nepušača, gde je tebi Mercedes, znaš. Koliko novac uopšte igra ulogu? Evo, ti si rekao da si ti sam birao radije cigaru nego sandvič. Koliko je nam je novac tu? Što tiče novca, tačno je da ima jednostavna računica. Neko ko puši jednu paklicu Marlbora dnevno, od 20. govorimo o Srbiji, ne o Americi. U Americi je to puta 5. Od 20. pa do 60. godine, to je 30.000 evra. Naravno, pazi, ja sam prestao 2005. godine. Ja nisam ni malo bogatiji čovjek. Trošim pare na neku drugu stranu. To je, znaš, paklica po paklica. Nije to sad 30.000 evra, neko ti savi na gomilu. Nije stvar u tome da mi bacamo taj novac. Bilo bi bolje da ga bacamo. Uzmeš svaki dan, baciš 400 dinara kroz prozor. Bilo bi bolje. Ne, ali mi taj novac ulažemo. Ulažemo ga rizikujući da dobijemo najteže moguće bolesti. Znam da mi pred tim stvarima zatvaramo oči i kažemo, ma neće to meni se desi. I ne mora se desi. Ali čak i ako se ne desi, ako izbegnemo te teške bolesti, ostajem do kraja života, živimo sa sve kraćim i kraćim dahom, da krkljamo, kašljamo i tako dalje. Ima i vezano baš za zdravlje. Sad te prebacujem te sa jednog na drugi razlog, da čujem tvoje mišljenje. Pričao sam skoro sa braćom. Jedan je neurohirurg, jedan je kardiohirurg. Jako ozbiljni momci. I baš sam pričao o tom nekom primeru gde neko kaže, eto, kako ova baba iz ovog sela 95 godina i dalje puši, pije tri rakije ujutru, tri rakije uveče. Znaš, ali to je kao jedan od ne znam koliko miliona primera gde se nisu aktivirali određeni geni i ostale stvari u organizmu koje će da te pojedu, ali kao definitivno je na studiji slučajeva koja je rađena na milionima ljudi u poslednjih koliko godina dokazano da pušenje izaziva rak, karcinom pluća i tako dalje, ne znam, za vrat i za karcinom grla. I sad ti kad sve to znaš i dalje odlaziš i bukvalno kao taj rob kupuješ svakog dana. To je ono hiljadu pitanja, ja nemam nijedan odgovor za to. Da, to sam čuo 100 puta. Baba zavija hercegovački duvan, živela 150 godina, a evo ga dečko pravi zdrav ko lutka, umre sa 25 godina. To je tako kad izvučemo stvari iz konteksta. Naravno, ja to posmatram kao prelazak neke prometne ulice, recimo ulica Kneza Miloša u Beogradu, jako prometna ulica. Ja je uvek prelazim na semaforu, na pešačnom prelazu kad je zeleno svetlo. Postoji verovatnoća da će neka budala se zaleti da me pokosi kolima, ali je mnogo manja nego da pretrčavam kad je crveno, da hodam na rukama. Pušenje, ne može se kaže, ne bi ja rekao izaziva rak, nego povećava verovatnoću dobijanja nekih teških bolesti. A to je već igranje sa velikim brojima. Svetska zdravstvena organizacija kaže da jedan od četiri pušača umire usled bolesti koje pušenje izaziva. A verovatno će dobiješ na lotu u Srbiji jedan prema 14 miliona. Dakle, 3,5 miliona puta je veća verovatnoća da dobiješ neku bolest od pušenja nego da dobiješ na lotu. Zašto nastavljamo pušimo? Jedna od najvećih zamki, jedan od najsubtilnijih, kako da kažem, delova te nikotinske zamke je što retko koji pušač će reći, ja ću da pušim dok ne crknem. Ne, nego prestaću ja, ali idem na godišnji odmor. Aj posle ću, pa se vratiš sa odmora, pa kažeš ja koliko sad posle imam. Od nove godine ću. Znači, mi celog života smišljamo na stotine razloga samo da zapalimo još jednu cigaretu. I to je odgovor na tvoje pitanje zašto nastavljamo da pušimo iako smo svesni i znamo da to može izazvati neko teško oboljenje, mi samo palimo još jednu cigaretu. To je. Znači, baby steps se tu koristi, korak po korak. Da kažemo da je tako, da. Kako ti onda ta knjiga, u tvom slučaju,
Šta si saznao i zašto si ti prestao nakon čitanja knjige da pušiš? Je li to bilo radikalna promjena nakon knjige si završio, rekao si neću više upaliti ili je išlo postepeno? Radikalna promjena. Znači, i na našoj terapiji ti imaš, ona traje neko vreme, ti imaš pauze za pušenje i na kraju postoji pauza za posljednju cigaretu i posle toga više nema. Zašto sam prestao pušim, a nisam ranije prestao? Ja sam mislio ranije da ću proći pakao neke apstinencijalne krize ili da više nikad neću biti srećan. Znaš, da će život izgubiti boja ako prestanem da pušim. Vezivo sam cigaretu za sve živo. Dakle, uradim nešto dobro, ja zapalim da se nagradim, uradim nešto loše, zapalim da se iskuliram, umirim, tako je. Uđem u kola, palim obavezno. Ej, na kraju dana, posle pranja zuba, zapalim cigaretu da bi zaokružio dan, da bi bio kao sam sa sobom. I onda zbog toga nisam prestao dok nisam pročitao ovu knjigu, a u stvari kroz Alenkar metod ja sam shvatio da je ostavljanje pušenja jedna besmisleno laka stvar. Kad čovjek prihvati, kad shvati da je to lako, onda tu pušenju dolazi kraj, a ne ako ga neko uplaši pričom o raku ili o, i sam si pomenuo, tim parama i Ferrarijima i tako dalje. Da, to je potpuno onako. A kaži mi, kad kažeš lako, koji su ti strahovi bili? Ono što recimo, ne znam, moj tata je strastveni pušač koji je prestao da puši kad imao moždan i to je trebalo neki godinu i po dana i sad se ponovo vratio. I ja se sjećam njegovih izjava, pa sad vjerojatno ćeš ti povezati to sa ljudima koji ti dolaze. To je upravo to. Ja ne radim ništa, nemam ni jedan drugi porok osim pušenja. Ako mi uzmete pušenje, uzeli ste mi sve. Znači, onda kažem, pa čekaj, imaš mene. Tad nije imao unuka, sad ima i unuka. Kao, zašto bi uopšte u jednoj rečenici upotrebio reč cigarete? I pritom ja ga ne osuđujem. Ja upravo pokušavam da razumem celu tu filozofiju koja ide iz toga. Pa onda on kaže, kad sam prestao pušim, ugojio sam se. Znači, jesu to mitovi ili su to prave stvari zaista? Sad si rekao, baš pravu stvar si rekao, to su zablude. Dakle, zato nam je teško prestati pušiti, zato što imamo zablude da više nećemo biti srećni, zabluda nećemo uživati, ne znam, u druženju kao socijalna kategorija. Dakle, neću uživati u kafici, neću uživati u pivu, neću uživati u seksu, neću uživati u klopi. Ugojit ću se, naravno, ali nikad se niko nije ugojio od manjka nikotina, nego od viška hrane. Dakle, o tome ćemo, mogu kasnije posebno da izvojim. Dakle, sijaset zabluda postoji. I mi na toj terapiji našoj, koja traje jedan jedini dan, pet i po sati, mi razbijamo kroz priču i primere, razbijamo jednu po jednu tu zabludu. I kad čovjek uspe da razbije sve te zablude, onda on prihvati, odavde mu pređe ovde, prihvati da se ničega ne odriče kad prestane da puši. I tu pušenju dolazi kraj. A ne kad mene uhvati neki strah da ću dobiti rak pluća ko što je moj otac dobio i umro od toga, a pušio je, ali ne znam da li je cigareta, da li mu je skrivila cigareta ili geni, nemam pojma, ali ja sam pušio i na njegovoj sahrani. Prema tome, strah za zdravlje, kao što ti rekao malo pre, neće da bude okidač koji će nas navesti da ostavimo cigarete, nego okidač koji će nas navesti je kad mi shvatimo da se apsolutno ničega ne odričemo. Dakle, da damo malo šansu vremenu, ja sada mnogo više uživam u životu radeći sijaset stvari nego radeći te iste stvari pre kad sam pušio. E tu pušenju dolazi kraj, kad shvatiš da ti je mnogo lepše. A zašto ti je sad mnogo lepše? Šta, odakle ide to razumevanje? Ajde da pođemo od najbanalnijih stvari. Evo više uživam u ovoj kafi. Dobro, sad nema. Da teatralno pijem. Ti kad pušiš, tebi se teatralno. Ti kad pušiš, tebi, brate, čulo ukusa se blokira. Mislim, donekle se blokira. Degustatori hrane i pića moraju da budu ili nepušači ili da ne puše 6 mjeseci. Ja sad uživam ovoj kafi zato što se sećam kako izgledalo ispijanje moje prve jutarnje kafe kad sam pušio. Znaš kako izgledalo? Skuvam kafu, sednem, istučem 4 cigarete uz nju. Ko treće mi pripada muka da mi se povraća, gasi me da bi 5 sekundi kasnije palio 4. Hvala Bogu što ne moram to više sebi da radim. Koliko ljudi puše ošto u proseku kod nas? Koliko cigareta dnevno? Kad ti dolaze ovi klijenti? Znaš šta,
po proseku paklu, ali ima ljudi koji puše i 4 pakle. Ali u proseku puše paklu, paklu i po. Da li nas ta cigara, da li vas ta cigara umiruje zaista? Ili, ja sam negde pročitao opet, znaš ono, ja pričam iz ugla nepušača, nekoga ko je probao u nekoliko navrata, nikad nisam uvukao u sebe, to je više bilo neko pućkanje iz znatiže i to skoro. Kao to nije. Ja nisam probao cigaru, mislim sam probao sa 25 godina prvi put. I to je bilo kao nešto kao, i kao, brate, ovo je besmisleno. Ali pročito sam negde da nas prividno umiruje to što uvlačimo dim, da nas zapravo umiruje način na koji krenemo da dišemo kad pušimo. I da bi isti efekat umirenja, odnosno smirenja, bio i da samo udahnemo duboko u nekoliko puta pre nego što je danas i dokazano, nauka dokazuje da udah i izdah imaju itekako uticaj na naše parasimpatikus i simpatikus, ali šta se dešava s cigarom? Naravno, duboko udisanje je doprinosi smirivanju, ali zašto mi tripujemo da nas pušenje cigarete umiruje? Zato što, zbog čega su mi zapalili tu cigaretu? Zato što imamo fizičku krizu usled nedostatka nikotina. Ti zapališ cigaretu i umanjiš tu krizu. Fizičku, ili tako? I ti imaš osjećaj da te cigareta smiruje. Pa smiruje te samo zbog toga što si utolio tu žeđ, tu glad za cigaretom. Da ne pušiš, ne bimo tu glada cigaretom. I kao što ti kažeš, ako te nešto iznerviralo, duboko udahneš da iskuliraš 10 sekundi i prošlo je. Zamisli, neko ti ukrao auto. I ovo je stres od automobila. Naprimer, ovoliki je stres. E, pušač ima još jedan mali stres, to je želja za cigaretom. Ti zapališ cigaretu, nadoknadiš taj stres vezan za želju za cigaretom, ali i dalje je ostao stres, ti neko ukrao automobil. Prema tome, to je mit, cigareta ni malo ne smiruje. Ovo je zanimljivo, kako si primjerom pokazao. Dakle, ako rekao si da terapija traje 5,5-6 sati? 5,5 sati, da. 5,5 sati. Okay. Kako onda oni nadomeste tu krizu koja je fiziološka, ako sam te dobro razumeo, za nikotinom u tih 5,5 sati? Dakle, postoje pauze za pušenje na tih 5,5 sati. Na svakih 45 minuta imamo pauze za pušenje. Delo je malo čudno, mi smo s jedne strane centar za odvikavanje od pušenja, s druge strane ja ljude čak i motivišem da oni slobodno puše u pauzama. Ipak u tom mom zahtevu ima logike. Siguran sam da se svesni osjećaja panike koji pušači imaju kada bi da zapale cigaretu, a neko im to brani. E, zato mi... Povećava se želja, a? Kontra. Povećava se želja, šta ovo mi priča nešto 5 sati, meni se puši, neću ga slušam. Zato imamo pauze 45 minuta, ljudi lepo zapale cigaretu, pričaju malo u toj pauzi, vrate se kod mene, pa opet imamo još jedan čas i tako 5 takvih časova i na kraju... Je to individualno ili... Grupne su terapije, grupne su radionice terapije, seanse, seminare, kako god, mislim, da nazovemo. Ja nisam psihoterapeut, ja sam samo Alan Carr terapeut za odvikavanje od pušenja. Ja nisam medicinski radnik, ja sam diplomirani mašinski inženjer. Da bi neko bio uopšte licencirani Alan Carr terapeut, on mora da bude bivši pušač. Zato što nepušači nemaju nikakvu empatiju prema pušačima. Ja sam na strani, mislim, ja sam na njihovoj strani. Ako sedim preko puta, ja sam na njihovoj strani, jer znam, ja sam tu bio, gde su bili oni. Znači, traje oko 5,5 sati, postoji zadnja cigareta, posle toga se rastajemo i najveći broj ljudi tog dana ostaje pušenjem. Koliko ti ljudi prošlo ovo što kroz? Pa prošlo je, da kažemo, 3000. 3000 grubo sad. Da, okej. I kažeš, ostavljaju. Ostavljaju. Dešava se, neko propuši posle 3 godine. On mi se javi, dođe ponovo i tako. Dešava se, znači, popiju malo ili se desi neka stresna situacija. Čovjek zapali, ne da bi mu cigareta rešila tu situaciju, nego da se malo opusti. Zapali, misli više neće zapaliti ni jednu, međutim, jedna i velika je verovatnoća da će kupiti paklicu. Šta misliš da bi onda bilo rešenja? Pričamo sada na nivou sistema u kom živimo, s obzirom da generalno nije normalno da deca u osnovnoj školi sa 10-11 godina već pale cigarete. Da li misliš da su problem ljudi koji rade na onim trafikama koji im to prodaju,
jer možda im deca i kažu kupujem za dedu i babu, lupam. Ili šta, kako misliš da možemo da se sistemski, ne radikalno, ali postepeno okrećemo tome da prestanemo polako? Ja mislim da se moje generacije i menjaju dosta, da, ali ne znam za ove mlađe kako, nemam uvid, ali... Nešto. Menjaju se. Dakle, manje se, po mom skromnom uvidu i iskustvu, menjaju se. Manje se puši, meni dolaze na terapiju odvikavanja od pušenja klinci koji imaju 19 godina. To je u moje vreme bilo nezamislivo. Na moje pitanje, koji ti je motiv? Nije odgovor zdravlja šta ti sa 19 godina, nego čovek kaže ili devojčica ili dečko kaže ja ne vidim sebe sa cigaretom za 10 godina. Menja se lifestyle. Kako raditi s decom? Sve polazi od kuće, a na kraju krajeva i u školi. Nije kriv onaj što prodaje cigarete, ali treba malo raditi s decom. Prvo, deca ne treba te gledaju da pušiš u kući. Ti si njihom idol. Jel? Da, polazi od kuće i naravno rad kontinuira i rad u školi. Da, ima to ono, ja sam konobarisao jednom i otac je bio sa ženom i detetom i zapalio cigare, što smo pričali, baš pomenemo cigare, i on kaže, ma ubiću ga koga vidim sa cigarom. A on puši, priča mi to, znaš, kao, jeste. Dete vidi, dete radi, kao, ne. Jeste, da, pa naravno, šta, ubićeš ga, misliš, taj strah njega neće spomoći, on će da, mislim, kako ti kažem, koje voće najslađe? Zabranjeno. Tako da, i sve te zabrane pušenja, jesu efektne uopšte? Pa mislim, okej su. Okej je zabrana pušenja u zatvorenom prostoru. A, ja sam mislio da pričamo o odnosu roditelj deca kada im oni brane da puše. Pa treba pričati sa decom. Šta im treba reći? Šta treba dete neko da čuje? Prvo ne treba vide tebe. Treba im pričati kao sa bilo... Kao bilo koja priča o bilo kom drugom narkotiku. Zašto nije dobro da se neko drogira? Krećeš odatle, pa da to stvara zavisnost, pa da to nije dobro, možete uništiti zdravlje. Tako da radi se malo po malo, ne treba raditi nikakav pritisak na dete praviti. Zabrane. Ok, zabrane u zatvorenom prostoru. Ako ja pušim, vas dvoje trujem. Jel? Ali malo se preteruje s tim zabranima. Te zabrane čak i na otvorenom prostoru. Ti sigurno znaš, u Central Parku ne smeš, u New Yorku ne smeš zapaliti cigaretu, doći će policajac, platit će ti kaznu. I po meni, donekle, ako se preteruje sa tim zabranama, može se napraviti kontraefekat. U ljudskoj prirodi je terenat. Onda, najslađe je zabranjeno voće. Što više čovek ima protiv pušenja na nekom racionalnom nivou, to njegova podsvest razmišlja na sledeći način, moć koju duvan ima nadamnom ili zadovoljstvo koje ja u njemu pronalazim mora da je mnogo veliko, jer ne bi pušio ni ja ni milioni drugih ljudi. Mm-hmm. Vidiš, ja kad sam recimo bio u osnovnoj školi i kad su svi propušili moji drugari, to je bio neki osmi razred, znači koliko to, 15-16 godina, i sad je možda i manje, 14-15 godina, i meni tata tada rekao, kaže, bez sve, znači je to tako, možda nas je i video iza te neke zgrade da smo sedeli, ja nisam probao. I on mi rekao, ako ti budeš krenuo da pušiš, kao reci meni, ja ću ti kupujem cigare, da ne kupujete te neke, sad su bile one reke, ne znam da li to ima i dalje, neke Save, Drine i ostale gluposti, kao nema da se truješ sa tim, ja ću ti kupim ovaj cigaru i dođi sa mnom, zapališ prvu, da ti pokažem kako i šta je ovo, ja ga sad gledam, znaš, po zonu. Ne interesuje me cigare, ali sam sedeo sam pored vasketa i šipeta i oni su naš pušili i sledeći put naš mi smo došli, oni se krivi, znaš, i meni pita, hoćeš ti, ja rekao, ma ja ako rekao mi tata, rekao, sa njim ću ako budem teo, rekao, što mi nije više ni zanimljivo, znaš, jer nije, uzeo mi je taj efekat nekog sakrivanja, nečega buntovnog u tome, neke avanture, i prosto mi je normalizovao, mi je kao, to je okej, znaš. I možda i to je jedan od razloga što nisam uopšte, mada sad pogotovo imam problem sa tim u smislu da ne trpim. Ne kažem da nemam empatije, zato sam ti izvao da pričamo, zato što me zanima. Ja bih volao da više da saznam, ali mi je definitivno jako, jako zbunjujuće. Da li je pušenje navika, da li je ponašanje, da li je, šta je, kako bi definisao to? Pušenje je pre svega zavisnost od droge, nikotina, ali koja je razvila čitav niz ekstenzija koje jesu neke navike, plus marketing koji prati, duvanske kompanije troše 2 milijarde dolara na globalnom nivou za marketing.
Znaš koja je najpopularnija ličnost ikada, a koja nije stvarna? Neko bi rekao Deda Mraz. Nije nego Marlboro Man. Izabran je za najpopularniju ličnost koja ne postoji ikada. Mislim, koja je izmišljena. Jel? Marlboro Man, pa tek ono Deda Mraz. Marlboro Man je produkt, naravno. Jel? Marlboro, a Deda Mraz je Coca-Cola, koliko znam. Šta je Marlboro Man? Marlboro Man je onaj kauboj sa šeširom i cigaretom. Dobro, ti si su više mlada, ali... Da, da. Generacija naših očeva, naših očeva zna dobro ko je Marlboro Man. Čak i u moje vreme nije on bio toliko popularan. Međutim, generacija naših očeva Marlboro Man je bio ko John Wayne. Mm-hmm. Da li znaš neku istoriju tih, u stvari, možda reći istorija nije bila dobra, koje su, da li jedna kompanija drži ono sedam, kao recimo automobilska industrija, pa Volkswagen drži Porsche, Bentley i tako dalje. Da li misliš da je Marlboro drži recimo određeni broj? Ima tu nekog monopola ili... Ne, tu ima više, to je oligopol, ima više konglomerata koji, kao i ne znam, u nekim drugim industrijama, nije jedna. Marlboro je možda, kako kažem, najzvučniji brend. To je, ja znam za taj brend. Tako je. Sam brend Marlboro je mnogo popularniji nego Marlboro cigareta. Sam taj brend. Marlboro Man. Marlboro Man. Pokušavam da vidim. Ja zamišljam nekog crvenog čikicu koji se odnaslanja na... Kakvi kauboj jedan sa šeširom i cigaretom. Naćeš ga na netu. Da, baš me sad to zanima. Zanimljivo. Vidiš kako se to... Rekao si mi da imaš neki metod koji možeš da mi opišeš vezano za prestanak pušenja za ljude koji nas sad slušaju. Uh-huh. O čemu se tu radi? Sve vreme ga pričam. Aha, to je? To je taj Alan Carr metod. Uh-huh. Zasniva se na priči i na razbijanju, sukcesivnom razbijanju zabluda šta nama... Okay. To je metod. Dakle, sve vreme se zasniva na priči, na sukcesivnom razbijanju zabluda koje svaki pušač ima u vezi s tim šta njemu cigareta predstavlja. Vrlo interaktivan. Dakle, učestvuju moji polaznici, učestvuju aktivno kad su interaktivni delovi. Cilj je da mi to zadnje cigarete uspemo da razbijemo te zablude i da na kraju, zapravo kao krajnji proizvod, da se izrazim tako bez veze, imamo jednog srećnog nepušača. Srećan nepušač je onaj pušač koji je prihvatio da se više ničega ne odriče. Kad se to desi, čovjek izađe kao srećan nepušač, ima naredna 3 do 4 dana imaće blagu fizičku krizu koja se manifestuje kao neka praznija nesigurnost, kao neka potreba nešto radimo s rukama, to prolazi za 3 do 4 dana i onda je to. Jel imaju neke vežbe nakon toga, upravo da pređu te krize? Imamo vežbe relaksacije na kraju naše terapije. To su kao tehnike disanja, vežbe disanja u jogi i tako dalje. One su jako opuštajuće, traju oko 20 minuta i tu se na neki način raskrstimo s pušanjem i na predsvesnom nivou. Ne na podsvesnom nivou, nije to hipnoza, ali na predsvesnom nivou. Uh-huh. Koliko se ljudi kad dođu, ne znam da li možeš sad da imaš iskustvo u radu sa velikim brojem ljudi, koliko su ljudi spremni da se zapravo odvežu od te navike, od zavisnosti, a koliko su došli kao još ono, znaš, da li ih je neko prijavio ili su ono, ajde kao probaću i ovo. Ali, znaš, ono nekad kada neko hoće da mu se pomogne, neće da mu se pomogne u isto vreme. Uh-huh. Koliko su ljudi spremni zapravo, koliko si to primetio, uh-huh, da raskrste zaista sa tim? Da, naravno. Jednu stvar si rekao fantastično, to je neko te prijavio. Znači, ne može tebe niko natera, prestaneš da pušiš. Dođe muž, natera ženu, žena muža, dete natera oba roditelja ili poslodavac natera zaposlene. Mi radimo i sa kompanijama, sa firmama. Obično ljudi dođu otvorenog uma, željni da prestanu da puše i takvi ljudi ostave ovako. Ima ljudi koji ostave malo teže ili koji ne ostave posle prve naše terapije. To je upravo kad čovek dođe tako zavezan, to jest nekoga je naterao da dođe, a njemu se, mislim, zna da je dobro, bilo bi mu dobro da prestane da puši zbog zdravlja, ali on još uvek ima tu neku želju za cigaretom, a nekoga je naterao. I on, naravno, kod takvih ljudi malo teže uspeva ova naša metoda, ali oni, znaš, posle mesec, dva, tri, ti ljudi posete radoznalost, da bi teli bi da ostave. Sve što treba je jedna radoznalost. Aha, kad kažeš radoznalost? Radoznalost. Ja bi da ostavim, ne znam kako, vidio ima nešto...
ima ovo što sam čuo da je dobro, da dođem tamo, znači bez sad nekih teških, donošenja teških životnih odluka, sad idem ja tamo, pa sad ću da ostavim, pa, nego samo malo neke radoznalosti, dođeš, odslušaš priču, učestvuješ u njoj i postoji velika vjerojatnoća da vrlo lako ostaviš cigaret i da budeš zaista jedan srećan nepušač. Vrlo velika vjerojatnoća, ne kažem 100%, ništa u životu nije 100%. I ne želim uopšte da ovo sad zvuči kao da ja hvalim neki svoj proizvod, ne, nego pričamo potpuno iskreno. Da si rekao 100%, ja ti ne bih verovao. Naravno. To bi mi delovalo onako kontra baš. A kaži mi, da li ti nekada došao neko ko, ne znam, je imao upravo moždani udar ili tako nešto, neki zdravstveni problem, koji već ostavio cigare, ali želi da potvrdi to sebi ili se dvomi da li da se vrati ili ne? I da li bi uopšte preporučio ljudima koji su prošli kroz nešto tog tipa da bi moj seminar možda olakšao? Ovo pitam za druga, znaš, pitam za tatu, ali u stvari naravno, ne verujem da će ono nikad doći. Ali... Naravno, ima ljudi koji su ostavili cigarete i počeli da se malo premišljaju, znaš. Vataju ih neke misli. I kažu, daj da dođem i onda čuju priču i potvrde koliko je dobro to što su ostavili, i ima naravno takvih ljudi. Ima ljudi koji dođu, nažalost, kad se već nešto teško desi, mnogo je bolje doći, što bi se reklo, na vreme. Ima ljudi koji dođu kad se nešto desi i onda... Kako objašnjaš to što su se, da li to samo iz straha prestaje da se puši, da li se promeni svest kada se nekom desi kao možda ni srčani udar ili tako nešto gde moraju da prestanu? Jer ljudi onda promene, pogotovo ti strastveni pušači koji su pušili po nekoliko pakli, i onda im doktor kaže, slušaj, to je kraj, moraš da prestaneš danas, i oni prestanu i kao da se nikad ništa desilo, tako se ponašaju prema cigarama. Ko je tu u glavi, šta im to klikne? Rekao si lepo, strah. Dakle, jedan moj komšija je prestao da puši pre 12 godina, jer je dobio pušačku nogu. Znaš kako je to oboljenje? Pušačka noga je oboljenje kad odu krvni sudovi u nozi i naprosto ćelije se ne hrane više krvlju, i naravno lekar mu je rekao, vidi, ako ne ostaviš cigarete, ode noga. Jel? I čovek je ostavio. Ali dan danas kad me srete negde u kraju, on mi kaže, kaže Milenko, kako bi ja rado zapalio posle ručka. Znači, on je nesrećan nepušač. Tako je, on je nesrećan nepušač. On je ostavio snagom volje. Najopasnije kad čovek ostavlja pušenje da koristi snagu volje. Što? Zato što ti ako koristiš snagu volje, ti priznaješ da se nečega odričeš. Znači, ja žrtvujem svog prijatelja cigaretu da bi dobio korist na nekoj drugoj strani. Poenta je da mi ne žrtvujemo ništa. Kad čovek ostavlja pušenje, nije on sahranio najboljeg prijatelja, nego najvećeg neprijatelja. U tome je stvar. Stvar je, znači, ako koristim snagu volje, ja osjećam neko odricanje. I onda može se desiti kad tada propušiš ponovo. Ja trenutno pišem jednu knjigu i ideja mi je upravo da za promenu, da prođe sam i kroz neke faze. Sebi sam objašnjavao nešto što mi je bilo u tom trenutku jako teško za objasniti, pa odatle je nastala ideja, ovo bi moglo da se pretoči u neku knjigu. To je bila ideja da za promenu je prvo potrebno shvatiš da ne želiš da se promeniš. I onda je neki drugi, treći korak bio upravo to da shvatim da se ne odričem, jer kad se odričeš se vezuješ za to što ide od tebe, ali kada puštaš nešto, onda se odvezuješ od toga. Znači, ja puštam to, nepotrebno je. Razumem da mi nema koristi, ali kada se odreknem nečega, to želim još više. I sad mi ti pričaš upravo o ovom odricanju kao ključnom, u stvari, ako sam te dobro ispratio do sada, da se promena za pušenje dešava u našoj perspektivi ka odricanju upravo. Apsolutno da. Ajde da vidimo čega pušači pate kada ostavljaju pušenje. Ne pate oni od fizičke krize, jer je fizička kriza blaga. Nego ljudi kada ostavljaju pušenje, njima je teško, jer ili upadnu u depresiju, ili su pod stresom, ili su nervozni, a to su sve emocije. Ne pravi emocije nikotin, emocije pravi mozak. Kad mi prihvatimo se, ničega ne odričemo, kada razbijemo sve te zablude, onda mi je lako puštamo, kako si ti rekao, tu naviku, to jest tu zavisnost, lako ostavljamo. Koliko je ključna tu podrška, u smislu da
ono, završim, došao sam kod tebe na, na terapiju i uveče idem sa drugarima i svi puše. Uh-huh. Kako, ili ih spremiš za to, ili ih pripremiš nekako za, za taj moment, ili je to već kroz terapiju njima jasno? Kroz terapiju njima jasno i spremi za taj moment i odlično ti je pitanje. Znaš, dođu ljudi i kažu, ok, Milenko, ja ću danas za 8 cigarete, znam ovo i to. Došlo je vreme više, ali ja narednih mesec dana neću da idem u grad, neću da vidim da se družim sa kumovima koji puše, sa mojim drugarima i drugaricama, neću jesti začinjenu hranu, piću 3 litre mlake vode dnevno i sve ono što negde pročitaju u novinama. Moj sajt je potpuno drugačiji. Izađi večeras u grad. 20 pušača i ti. Poenta je da nastavimo da živimo identično, samo nema cigarete. I onda vremenom shvatimo kako nam je mnogo lepše sada bez cigarete nego pre sa cigaretom. Ali ne menjamo ništa. Znači, nećemo mi ničega da se lišimo da bi kao da bi kao mogli da izdržimo bez cigarete. Imaš kuma pušača, izađi s njim uveče, ne puši, pa šta? Evo ja izlazim sa mojim drugarima i drugaricama koji neki puše. Oni puše predavno, ja nemam nikakav osjećaj više. Ni da me privlače. Uopšte ne konstatujem tu cigaretu. Nisam svesan, pričamo kao ti, ja sada, ti imaš cigaretu ili nemaš, meni je potpuno, mislim, ne vezuje me ništa za nju. Kad pričamo o svesnosti, koliko je pušač svestan ukusa cigarete? Jer i to mit da kada nekome, mislim da sam to, čuo si za Tony Robbinsa možda? Ne baš. On, njegov metod za ostavljanje pušenje je bio, ne samo pušenje, nego i za prejedanje i tako dalje, da svesno radiš neke stvari. Znači, da kada, on je baš imao primjer za pušenje i za picu. I onda je rekao je to ženi koja pokušava da prestane da puši, da zapali cigaru i da oseti ukus. Znači da prestane da razmišlja nekim drugim stvarima, da se skoncentriše na ukus koji se stvara u ustima, na miris cigarete i tako dalje. I toj ženi se zgadilo i htjela da poreće. Sad ne znam koliko je to, da li je to mit, da li je to realnost. Odlično si pomenuo ukus i miris cigarete. Kažu ljudi, ja volim, pitam ih u toku terapije, u čemu ti uživaš kada pušiš? Neko kaže, ja volim miris cigarete. A volio mi miris mnogih stvari. Ja sećam se negde pred vojsku 88. godine, ja sam pušio crveni Dunhill domaći. To je tvrdo pakovanje, ti kad ga otvoriš, pa iščupaš onaj zlatan papir, tebe zapahne lep miris. Dunhill je zna parfemiše cigareti, Dunhill ima odlične muške parfeme. Moj dobar drug, Vlada, njegov ćale Čika Rifa je pušio Lulu. On je bio svetski putnik, kupovao, ne znam gde, taj duvan. Tako mirisala cela kuća. Da nekom dali na vanilu, ili sad sam ne zaboravio. Bolje nego bilo koji sve živaš prostora. Znači, okej, miriše i pa šta, ali negde, ja živim u jednom kraju Vračara, blizu Neymara. Neymar je jedan stari deo Vračara gde su kuće. I često prolazim Neymarom, ima jedna kuća gde ima mnogo lepu baštu, tu živi jedna baka. Ima divan ružičnjak, i često prođem i te ruže mi zamirišu, ali mi nikad nije palo na pamet da preskočim ogradu i čupam ružu, nabijem je sebi usta i zapalim. Ista je priča za ukus. Ok, ukus cigarete. Kaže, ja volim ukus cigarete. Volio mi ukus mnogih stvari. Ja mnogo volim da pojedem smuđa kod Ljubice, recimo, Nadi Ciganlih. I imaju svežeg smuđa, naprosto, i super. Ali ja nikad nisam došao u situaciju da sebi vežem 40 smuđeva oko vrata. Izađem u kafić, stavim smuđa na sto i kažem, daj mi kafu. Danas kad bi neko rekao, Milenko, nećeš jesti smuđe do kraja života, 5 para ne bi dao. Jel? Ali za cigare to je bilo drugačije. Znači, ukus i miris i tekako, a? Pa da, ali su to na kraju, kako si sam rekao, zablude. Pa to, kako, to. To kao što je rekao taj, kako zove Robin. Dok se ne osvesti, gospodin Robin, da. Vladi, fokusiraj se sad i sam miris cigarete. Okej, da. Jel miriše? Da. Postoje 4 okidača po meni za paljenje cigarete. Stres, dosada, koncentracija i opuštanje. Koji misliš da je, da li misliš da se nekada desi da su sva 4? Ma pa, a vidi u čemu je stvar. Koncentracija i opuštanje su dva potpuno suprotna pojma. Koncentracija je fokusiranje u jednu tačku. Fokusiranje misli u jednu tačku. Opuštanje je potpuna disperzija, rasipanje misli. Ja prihvatam da cigareta može jedno ili drugo, ali brate,
Ne može jedno i drugo. Ne može da me od 8 do 10 ujutro opušta, a onda od 10 do 12 da mi radi potpuno suprotnu stvar. Znam da je to nemoguće, ali sami pušači podržavaju ovu tvrdnju. Ovo je još jedno od mnogih suptilnih delova te nikotinske zamke. Pušači, naravno, ne samo što su pošteni i pametni ljudi, ali svaki pušač, kao i svaki drugi narkoman, će lagati pre svega sebe, a onda i druge ljude uvedi sa tom tvojom zavisnosti. E pa to je ono što mi sve vreme, kada si pričao da, kada smo govorili o onom delu da neko ne može da te prijavi, znači da moraš sam da shvatiš, ali falio mi taj jedan korak pre. Uh-huh. E to mi sad zvuči da je ovo, a to je da prestaneš sebe da lažeš. Znači ono što ti rekao, promena, najprvo je stvar da nećeš da se promeniš. To je prvo da shvatiš, ok, ja neću da se promenim, ali čim si uočio da postoji neka mogućnost, znači da postoji neko trpljenje, da postoji nešto što ukazuje na to da bi trebalo. Uh-huh. Znaš, e kako prestati sa tim laganjem? Mislim, ja sam sad bombardujem te s pitanjima, ali ovaj, jedan deo te naše ne puštamo te iz studija. Do... Da, evo, jedan deo naše terapije posvećujemo tome da jedna disfunkcija prestani da lažeš pre svega sebe, onda i druge ljude. Evo primjer iz moje prakse. To je bilo pre nekoliko godina. Moja koleginica iz Alan Car centra koja se javlja na telefon, zakazuje ove radionice i tako. Kaže, Milenko, zvala neka Lujka, zakazala, hoće dođi u sredu. Reku, što Lujka? Kaže, nije htela da ostavi ime i prezime. Ona ti uzme podatke zbog plaćanja i tako da. Kaže, ona rekla, ja mogu da ti dam neko lažno ime ili prezime, ali ti ne dam uopšte. I rekao, nije ona Lujka, nego žena je ili neka poznata ličnost, pa sad neće da iđu u kuriru, jel? Ili negde drugo, nije važno. Ili je to neko ko krije od nekog da puši. I ona je došla i posle na prvoj pauzi da je videla da je to potpuno opušteno. Došla je, rekao, Milenko, ja nisam htjela da kažem svoje pravo ime, ja se zovem tako i tako, znaš. Ja krijem od 22 godine krijem od sebi drage osobe da pušim. Moj dobar drug, koji je 68. godište, išao je sa mojom generacijom 69. u školu. Ti si 69. 69. godište, Koma da. Majka. Eto, hvala. Moj drug, znači, 68. godište, on je potpuno sed. Njegova majka dan danas ne zna da on puši. Nikad nije rekao, naravno, možda, mislim, možda je slutila i tako dalje, ali on njoj nije rekao, a propušio kad ja u 16. godini, a sad ima koliko, 54. Znači, pola veka. I šta on kaže, što on nije rekao, sramota ga, straha ga, šta? Pa laže, jel? Pre svega sebe, onda i drugi ljudi. To je tako, tako je to kod zavisnosti. Tako je to kod zavisnosti. Znači, to je još jedan dokaz ove priče, je samo da smo mi mamini sinovi zauvek i da se to ne menja. Tako je. Jel ima uticaj sramote na te ljude koji odustaju, odnosno koji se odvikavaju od pušenja? Jel ima sramota neki uticaj ili su to potpuno bacili u neku drugu stranu? Sramota u smislu da ih je sramota što puše. Da, da, da. Pa ima, kažu ljudi, kako nema, pa kažu, znaš šta, Milenko, izađem u grad, svi moji bliski prijatelji su ostavili pušenje, ja sad sedim s njima i pušim, blame, sramota me. Kad si usamljen pušač u društvu, ne pušača, kad te tvoji voljeni pogledaju kad se nakašlješ, pogledaju te u strahu da će nešto ti se desi, sramota te, tako je, sramota ima uticaj, itekako. Meni je baš juče bila jedna situacija i jedna osoba je pitala, tu smo svi sedeli, kao možemo da mogu da zapalim cigaru, znaš. I sad su svi bili u fazonu, može. Što sam rekao, ne. I odjednom su me svi pogledali kao, znaš, kao šta radiš, kao. Ja kažem, pa čovjek je pitao. Mislim, kad postaviš pitanje, prvi osnovni zakon emocionalne inteligencije je da budeš spreman na ne. Ako si već pitao, kao ne. Kao. Ili je pitao reda radi. Nije mi okej. Okay. Pa imaš pravo to da kažeš, naravno. Znaš. Da. E sad, kako prihvatiti, ne znam da li je ovo sad pitanje za tebe, ovo je sad filozofiranje koje mi prija u našoj razmjeni sada, ali kako prihvatiti da nije okej pušenje, za pušača baš? Kako da shvati da nije okej u svakom društvu? Da pogotovo, meni je bilo super što je ta osoba i pitala. Uh-huh. Baš mi je bilo super kao neko pitao, znaš. Obično ono zapali, kao nadam se da ti ne smeta, smeta mi. Uh-huh. Kao odmah kontra. Smeta mi, zaista mi smeta. Nije... Zašto bih ja trpeo kao neko ko je nepušač tvoj problem? Mislim, znaš, me razumeš? Apsolutno da, evo jedan moj polaznik,
On je poznati naš, da kažem, privrednik. On je došao kod mene pre, znamo se mi dugi niz godina, došao je pre dva meseca i kaže, neverovatno je to. Ja pušim, kaže, ne znam, paklu dve dnevno i obavezno pušim u kafani. Ali pošto on izlazi po raznim mestima i ide da ide napolje, u stranstvo, kaže, ja sad ulazim u restoran da je pušenje zabranjeno. Nervozan sam prvih dva minuta. I onda odjedno mi se nešto svičuje, kaže, u glavi, ja lepo sedim, družim se sa ljudima, jedem, pijem, i onda ja shvatim, pa čekaj, ja mogu da ostavim cigarete. Tako da, moraš da prihvatiš neke stvari, jel? A, vidiš ti to. Uh-huh. I naši ljudi zaista neće da puše u inostranstvu lako, u smislu u tim zatvorenim prostorijama, ali ovde je kao, daj, šta zamišljaš, šta izmišljaš i tako dalje. Znaš, te neke priče, kod nas je u kući sada ne pušim, poslednjih par godina, pogotovo sad kad nam je beba tu, znaš. Uh-huh. I sećam se ono ranije, kad tata moj prestao u tom nekom sedonskom periodu, kako mu ja kažem, i znam ono, par nekih drugara koji je došao, kao, pušite u kući, znaš, tata kaže, normalno, kao, kao, znaš, nekoga ne uvrediš, znaš, ja kažem, ne, molim te, samo izađi, imamo terasu, imamo dvorište, znaš, sve okej, zapali ako treba, i onda su svi kao, sad kad je došla beba, kao, niko ni ne pita više. Pa eto. Znaš, i kao, i svima je okej. Pa eto. A ista je situacija za pušača, znači, samo znači što je beba sad tu, u smislu. Jasno, kad nema beba, onda si smarača, kao, kad je beba tu, ne prirodno, pa mislim, normalno da je prirodno. Pa dobro, nije još, ali tu smo veška. Jel imaš ti, za tebe nešto pitam, imaš ti, ti vratno poznaješ ljude, naše ljude koji su u Americi, jel? Mm-hmm. Ja sam nešto primetio kod mojih drugara, kod nekih mojih drugara i kod nekih čak mojih Allen Car polaznika, kad je u Americi ili negde u inostranstvu, on ne puši. Ali kad dođe ovde, ne gasi. Jel imaš takvih primjera? Pa ovo je, kažem ti, par drugara koji žive, oni puše i u Americi i ovde. Uh-huh. Tako da, mislim, baš smo diskutovali, Spark je u pitanju, pošto će vjerojatno slušati s obzirom da puši. Uh-huh. To mi je zaista jedan od najboljih drugara. Četiri osobe kojima najviše verujem, a da mi nisu porodica i supruga. Uh-huh. I baš smo komentarisali to, da mi je rekao da mnogo para daje sada, su cigare u Americi, lupiću, na primjer, $25-30 čak te njegove koje on puši, to je jedna pakla. Uh-huh. Znaš, i sad ti kad dođeš ovde, i ovde ne znam da li je sad $7-8, $7-8 su cigare neke. Ovde su ti $4 otprilike. Ne znam. $3.5-4. Znači, skuplje mu je jedno 7 puta. Uh-huh. Razumeš, ali ne prestaje. Znači, uh-huh. ja generalno mislim samo da manji puši u Americi, u smislu da mu je ta jedna pakla traje možda 2 dana. Lupam, to što je svuda zabranjeno. Pitaću ga. Tako je. I mislim da i zbog finansijskih razloga ti možeš da pušiš ono jedan vikend, ali ako ćeš da pušiš svaki dan paklu, mora da imaš ozbiljan posao za to. Da, ako pušiš svaki dan dve pakle, to je $60. Naprimjer, lupam sad. Neki $20 su cene. Ne. Mislim da je negde između 15 i 20, 25. Neki $15 puta 2, to je $30 puta 30 dana, $900. To ti kažem, treba ti ozbiljen posao za pritom pričamo bez taksi, ali da ne ulazim u te detalje. Tako jasne. Da na tvoje pitanje mislim da možda puše manje, baš ću ga pitam, ali deluje mi da pogotovo što se naši ljudi dobro snalaze u inostranstvu i svi imamo i poslove razne i kombinacije i tako dalje, tako da mislim da se to jednostavno i dalje prevodi kao taj neki socijalni, pogotovo ako se družiš. Znaš, mi kad i na našim vašarima, je to, mada ja ne vidim toliko ljude u San Diego, kao što sam ti rekao, ali ono kad god dođeš Chicago je ono, cigara i dim, ja uvek mu to kažem, zaboravio sam kako smrde cigare. Uh-huh. Znaš, zaboraviš, zato što se odvikneš sve jednostavno toga, ali mislim da taj, on nije prestao, to je jedini primer koji ja znam. Metodu Allen Car, da li si se upoznao s nekim drugim metodama i koja je glavna razlika, s obzirom da je ovo lak način, deluje mi da ostale forsiraju, ne znam koje druge metode bi još ti postojali. Ovo mi ima smisla. Ljudi uglavnom koriste snagu volje da bi ostavili pušenje, pa onda koriste elektronske cigarete, pa lekove, pa postoje šok terapije, plašenje. Lekar ti objašnjava, pokazuje ti one slike pluća, jel, rak pluća i tako dalje. Naš metod nije metod snage volje i u tome je osnovna razlika. Ne bi da
ni hvalim naš metod, ni da kudim, ali osnovna razlika, ako si pitao, je da naš metod nije metod snage volje. Rekli bi psihijatri koji su gledali ovo, koji su odvikavali kod mene od pušenja, bilo je psihijatara, kažu da je to po njima kombinacija kognitivne i behavioralne terapije. Kognitivna znači kroz proces učenja nešto prihvataš, a behavioralna promenom obrasca ponašanja. A šta je Alan Carr bio po struci? Alan Carr je bio čovek revizor. A što je on smislio to? On je pušio 100 cigareta dnevno. I ali ozbiljno, 5 paklica dnevno je pušio i ceo život je pokušavao da ostavi cigarete i nije uspevao, je bio očajan. I onda jednog dana je on u stvari, kako ti kažem, shvatio da to može se ostavi odmah. I to je pretvorio u metod. Znači, koliko je mojih prijatelja, a sigurno i ti si okružen. Znaš, ono, čovek ostavi, puši 2-3 pakle dnevno, kaže, samo sam jednog dana bacio to. Uh-huh. E, on je to isto uradio, ali je razmišljao o tome... Zašto, kako? Da napravi obrazac na osnovu kojeg može pomogne drugima. Dosta ljudi ostavi, kakav Alan Carr, sami od sebe, samo jednog dana bace. Šta im se desilo? Jel? E, on je od toga napravio metod. Prvo je radio te seanse jedan na jedan. Jednu u svoji, živoj u kući u Londonu, jednu sobu je pretvorio u session room, jel? Onda je posle počeo da otvara centra, onda je napisao knjigu i sad ima, pa ja mislim da ima 100 Alan Carr centara u negde oko 60 zemalja sveta. Jedan od njih je i kod nas u Beogradu. Ti si osnivač? Ja sam bio izvršni direktor centra i terapeut. Moji drugovi su osnovali to. Jedan moj drug Vlada, Milan iz Londona, koji je bio tamo na terapiji u Alan Carr centru u Londonu i ostavio je pušenje i rekao, pa čekaj, što mi ne bi to otvorili u Beogradu. Oni su pozvali mene, pošto znaju da sam ja dosta ubedljiv čovek, tako barem misle, jel? I ubedio si ih da misle. da, možda, ne znam, družili smo se i kaže Milenko, evo ti pročitaj jednu knjigu, ja sad pušio. Jel? A tako je došla knjiga do tebe? Pa da, ja sam pušio, oni su mi donali knjigu iz Londona. Evo ti pročitaj ovo. Ja pročito za jedan dan. Dakle, čitanje knjiga prilike 8-9 sati. Sklonio sam, isključio mobilnik, rekli su mi isključio mobilnik, isključio sve. I pročito i prestao da pušim. Oni su mi rekli, sad ćeš ti to da ideš na obuku u London, sad ćeš ti to da predaješ ljudima ovde. I tako je to. Je Alan Carr živ? Ne, on je umro 2006. godine, imao je 73 godine, umro je od raka pluća. Pa mislim, pušio je 5 paklica dnevno, dobro je on i poživao od 73. Mm-hmm. Moj čala je umro sa 56 godina. Mm. Kaži mi, sad si me sa ovom temom, bacio si me sa tim da je umro od raka pluća, zato što sam pomislio da su ti... I negde sam pročitao neki podatak da autor je neki knjiga, pa ne znam, za ljubav umro je sam, razveden. How to influence friends, kao kako da utičeš na prijatelje, da stekneš nove prijatelje i umro bez prijatelja. Mm-hmm. I tako dalje, i tako dalje. To, ne znam koliko su istinite priče, ali sad ovo kad si mi rekao me je vratilo na to da je to stvari samo dobar podsjetnik, koliko god je tragična situacija o kojoj pričamo, da nismo savršeni, ali da kad je tu neka volja da se nekome pomogne, da je to u stvari to savršenstvo koje možemo da pružimo. Tako je. Alan Carr centar u Beogradu radi 16 godina. Kaži mi kako ljudi mogu da dođu do vas. Ja ću ostaviti sve linkove kojima budemo pričali. Koji je najbolji način da ljudi kontaktiraju? Imamo sajt. Redovno su, se održavaju terapije, kako to funkcioniše? Održavaju se radnim danima od 9 do 2. Svakog radnog dana? Kad se skupi grupa. Dakle, moj neki prosek je 2 put nedeljno da držim. Jednom ili 2 put nedeljno. Pa nije to sad baš toliko masovno. U Srbiji se mnogo puši. U Alan Carr centar u Londonu, tamo su grupe od 20 ljudi, imaju 2 terapije dnevno. Jel? U Nemačkoj isto. Kod nas mi... Ali to, i, to se, i to će sigurno da se promeni. Pogotovo ja verujem nakon ove naše priče, gde, evo ja ti kažem, ja sam znači, čuo za knjigu od nekoga u podcastu. Ili ima u stvari knjige da se kupi u Srbiji? Mi smo bili izdavači, više nismo. Čuo sam, postoji neki novi izdavač i da će je biti. Eto, to su mi rekli vlasnici prava za
tu knjigu. Znači trenutno je nema u knjižarama ali će biti, ja mislim, da okay. Biće, sad ne znam, možda je i došla, ali nisam video. Mm-hmm. Nisam bio dugo u knjižari zato što naručujem knjige preko sajtova i onda ulenjili smo se malo svi. Kao društvo, nekada je bilo milion, odeš u knjižaru pa malo preudiš, pregledaš. Sad ti je sve. Da. Ja moram da pohvalim Delfi, sad sam bio skoro na jednoj promociji i podsjetilo me samo, ja volim to što možeš da sedneš u Delfi u SKC u Beogradu, da popiješ kafu, da prelistaš neku knjigu i tako dalje. I u Americi to imamo isto, baš blizu naše kuće. Veliku knjigu. Kako se zove knjižara ta? Barnes & Noble, stalno to pričam. ima isto kafić. Jeste, ja sam često išao u SKC u Delfi, da. često sam išao. Do pre nekoliko, sve do korone. Korona je svašta. Korona se malo poremetila u socijalnom smislu. Da, da. Pa shvatili smo da možemo da radimo od kuće, shvatili smo da ne moramo da idemo u maksi, shvatili smo da neki dečko ili devojčica će nam doneti pljeskavicu. To su, izlazim iz teme, ali to su meni bez veze stvari, da smo se toliko ulenjeli. Da... Ne, pa i to ti je nova zavisnost, znaš. I to samo vodi... moje mišljenje, ja sam onako optimističan po tom pitanju, ja mislim da je dobro što idemo u taj ekstrem trenutno, zašto kažem dobro? Uh-huh. Zato što ćemo udariti u zid i skapirati da bez žive reči, bez toga što ja mogu da vidim tvoju mimiku trenutno, ne možemo da vodimo kvalitetne dubinske razgovore koji su nam potrebni kao nama, kao socijalnim bićima. Uh-huh. Pa evo, pričali smo sada o cigarama sve vreme, koje su zapravo bile poveznica i most. Jedan do drugog, jer odjedno mi imamo temu, mi imamo zašto se uhvatimo, to je cigara u ovom slučaju. Tako da ja zaista mislim da će barem još uvek kod nas to biti onako, kako da kažem, prisutno, koliko god mi sad bežali, ne znam, sad rekao si, možeš, ne moraš ideš ni u prodavnicu i tako dalje, ali bazi to... Možeš da radiš u pidžami. Da. Pa ja sam u papučama ovde u mom studiju i ne znam kako to ljudi prihvataju, ali ja sam se cijel život borio da radim u papučama. Ali su papuče crvene. Da. A ja navijam za crvenu zvezdu. Tako da je to, pa isto priča. Evo ga grb. Da, je li to grb crvene zvezde? Crvena zvezda, nego šta? Wow, evo onda si još više dobrodošao kada znaš kada je te našao. Pitao sam te gde mogli da vas pronađu, sajt, Instagram, da li ima nešto? Imamo sajt, imali smo Instagram, ali ne drug koji je to radio, otišao negde u inostranstvo. Znači imamo sajt, imamo naravno telefon centra i to su kanali. Tu je najbolji način, super. Ja sam nadam da ste sve pitao, ali ima nešto što bi još ti hteo? Pričali smo o načelima, pričali smo o zašto ljudi prestaju, zašto ljudi počinu. Postavljaju si prava pitanja i ja mislim da smo to dobro pretresli. Ako je to zaintrigirao ljude, neka dođu i neka čuju 5 sati tu terapiju. Ima još jedna stvar. Mi vraćamo pare ako se ne odvikne. Mi smo jedini metod na svetu koji ima garanciju povraćaja novca. Dakle, postoji jedna velika terapija od 5 sati. Mogu da pričam o tome. Jedna velika od 5 sati. Najveći broj ljudi ostaje posle nje. Međutim, da je sve da neko propuši, onda postoje još dve kraće koje traju oko 2,5 sata, takozvani boosteri. Jel? I ako osoba nastavi da puši posle 3 meseca, mi vraćamo pare. Dakle, garancija povraćaja novca važi 3 meseca dan od održavanja prve terapije. Samo na reč. Niko nikakve provere. Dođeš i kažeš ja sam propušio. I mi ti vratimo novac. Toliko si siguran u ovu priču. Potpisujemo ugovor, potpisuje se ugovor sa fizičkim licem ili sa pravnim licem, ako je to firma. Ako ti ne vratimo, ti me tužiš sudu, on će mi skine pare s računa vrlo brzo. Tako da, ne ulazim u to. Da. Ne, ali to više nego mi je zanimljivo da je to proces, nisam to znao. Toliko smo sigurni u sebe. Da, strava. Strava. E, Venko, drago mi da sam te upoznao i hvala ti što si izdvojio vreme danas da dođeš da pričam o ovoj bitnoj temi. Koja je na našim prostorima toliko prisutna da je jednostavno trebalo posvetiti možda jednom nedeljno ovu priču da bi se neke stvari promenili. Ja verujem da kao društvo moramo da izrastemo iz ovih nesigurnosti i svega o čemu smo danas pričali i da svako od nas u stvari preuzme tu neku odgovornost i shvati da je lako zapravo ostaviti pušenje i da je moguće. Hvala tebi što me pozvao. I želim ti puno, zaista puno uspeha u tvom radu, zato što ovo što ti radiš je ne samo što je vrlo interesantno, nego je društveno vrlo korisno. Ti ljudima
pomažeš na bilo koju temu, ne samo o pušenju, nego bilo šta što ti radiš, čini da čovjek počne malo da razmišlja. Jel? Mi smo kako ti kažem, navikli smo na neke lake teme. Jel? Treba malo da, treba ovakvih sadržaja. Zaboravili smo neke obrazovne sadržaje, na ovakve sadržaje, sve bi da idemo kroz zabavu i onda shvatiš da ti je prošao život u gluposti. Da. Hvala ti puno na ovim divnim rečima. Nema čemu. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal. Drugi najbolji način jesu PayPal, jednokratne donacije i Patreon. Hvala svima vama koji to redovno činite. I treći najbolji način jeste da iskoristite popust kod Kosogor, kod naših sponzora koji se svi nalaze u opisu. Nadam se da ste uživali i vidimo se sljedeći put.